Ćao svima! Za današnji video sam vam ovo je treći put da snimam ovaj video, već počinje jezik da mi klabara. Za današnji video sam vam pripremila giveaway, o kom već dugo znači, pričam. Giveaway je povodom 15.000 subscribera, sada vas svima već 15.300, ali moram da priznam da je vas 300 i nešto došlo u veoma kratkom i rekordnom roku, ako mogu tako da kažem. U svakom slučaju, ja sam razmišljala dugo šta bih mogla da organizujem za ovaj giveaway, jer 15.000 nije mala stvar, nije mala cifra i meni mnogo znači. Tako da smo Andrijana sa vloga KPG, koja je inače moja privatna, znači privatno se družimo, to se kaže moja drugarica, privatno drugarica, ne ide baš dobro. U svakom slučaju, nas dve smo organizovali nešto za što smatramo da je vrlo originalno i unikatno i smatram da to niko do sada nije radio na našoj domaćoj YouTube sceni. Dakle, prva stvar koju želim da kažem jeste da će biti dva pobednika. Prvo takmičenje će se održati na Instagramu, drugo na YouTubeu. Ono što je jako bitno da zapamtite jeste da ista osoba koja je učestvovala na jednoj od socijalnih mreža može da učestvuje i na drugoj. Dakle, nema diskvalifikovanja ukoliko jedna osoba učestvuje. Možete učestvovati znači i na jednoj i na drugoj socijalnoj mreži. Samim tim imate veće šanse, to je duple šanse da osvojite nagradu, naravno. Tako da, počinje Astra nešto da riježi, nadam se da neće krenuti da laje. Hoće. Nema veze, u svakom slučaju, dakle, da počnemo sa tim šta ćete da osvojite, poslije ću vam naravno reći pravila koje ćete također moći da nađete u opisu videa. Ukoliko se nešto nismo dobro razumeli, svakako dole će biti sve detaljno opisano. Nagrada koju će osvojiti pobednik giveaway, odnosno pobednici, jeste šminkanje i profesionalno fotografisanje. Htela sam da kažem i profesionalno šminkanje i fotografisanje, ali s obzirom da ja nisam završila kurs, mada ipak šminkam već dugo, rekla bih samo šminkanje, ne bih dodavala profesionalno, ali ispred Andrijaninog zanimanja bih svakako dodala profesionalno, zato što se ona već dugo bavi fotografisanjem i na njenoj Facebook stranici KPG, znači istoimenoj stranici kako je i blog, kakav je i naziv bloga, možete vidjeti razne fotografije koje je radila sa raznim ljudima i mislim da je ona zaista majstorka u tome što radi, tako da, eto, zaista dugo smo razmišljale šta će to biti, šta bismo mogli da organizujemo i mislim da je ovo zaista nešto posebno i unikatno zato što ćemo se upoznati, zezat ćemo se, pričat ćemo, fotkat ćemo se, šminkat ćemo se, fotografisat ćemo se, prosto to je nešto što ja privatno volim i pretpostavljam svako ko gleda ovaj kanal da voli šminkanje, fotografisanje i tako te stvari, tako da mislim da je to zaista nešto veoma unikatno. Oko termina ćemo se vrlo lako dogovoriti, zaista ja sam vrlo fleksibilna što se toga tiče, tako da neće biti nikakvih problema. Nadam se da vam se nagrada dopada, a sada želim da vam kažem pravila za učešće. Prva stvar, vezano, znači pričam o učešću preko Instagrama. Za Instagram jedino što je potrebno jeste da zapratite mene i Andrijanu na Instagramu. Ja sam upisana Serbian_YouTuber, ona je upisana Vesnik proleća sve zajedno. Naravno, opet kažem, linkovi i sve će vam biti ispod. I drugo što je potrebno jeste da screenshotujete ovaj video u bilo kom delu kom god želite. Screenshotujete video i samo me tagujte. Naravno, postarajte se da vam profil na Instagramu bude javan, tako da ja mogu da vidim sliku. I nemojte me označavati u komentarima, nego me baš tagujte na slici, zato što u suprotnom, ako me označite na komentarima, meni u onom mom feedu neće izaći ta slika. Ja moram da ih imam sve na okupu da bih posle, naravno, preko random.org mogla da biram pobednika. To je to što se Instagrama tiče, verovali ne, to je sve. Druga stvar, znači za one koji žele da učestvuju preko YouTube-a. Potrebno je da ove video objavite na svojoj društvenoj mreži, to jest Facebooku, i da me tagujete. To je jako bitno, da me tagujete. Da li ćete tagovati moju stranicu ili ćete tagovati moj privatan profil, ako je potpuno je nebitno, ukoliko mi imate za prijatelje, možete tagovati moj privatan profil, bitno je da ja samo to vidim, i da zapratite opet mene i Andrijanu na Instagramu i da ostavite komentar da ste to sve uradili ispod ovog videa na YouTube-u. Znači da ste objavili YouTube na Facebooku i da ste zapratili Andrijanu i mene. To je sve što je potrebno za učešće. Dakle, opet kažem, možete učestvovati na oba načina, niste ograničeni da učestvujete preko samo jedne socijalne mreže. Tako da, ja se iskreno nadam da sam vam sve objasnila. Pobednik će biti objavljen, znači ako je danas 6. nek bude 16. imate 10 dana da učestvujete, nadam se da će odziv biti veliki, nadam se da će učestvovati dosta vas, pa da se napokon upoznamo i družimo. To je to. Tako, to je to. Ako sam nešto slučajno zaboravila, svakako će pisati u opisu, a ja vas ljubim i vidimo se uskoro u novom videu.